Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirović, sa velikim zadovoljstvom i ovog utorka ću biti vaš domaćin. I sada nekako ovih dana jako su nam važni podaci o vremenu, obzirom na to da je vreme prilično nestabilno. Pa ću vam reći u koje su to temperature u većim gradovima Srbije maksimalne za danas. U Subotici maksimalna dnevna temperatura 1 stepen, u Novom Sadu 2, u Beogradu 2, u Kragujevcu 3, u Loznici 3, Užice 2, Niš najtopliji, tačnije nije Niš, Vranje najtopliji, ali je u Nišu svakako 7 stepeni, Negotin 6, Sjenica 6, Vranje 8, Vranje ipak najtoplije danas i u Prištini maksimalna dnevna temperatura za danas 7 stepeni. No, da ne dužim mnogo, na samom početku, obzirom na to da zaista imam fantastične sagovornike i danas, kao i prethodnih dana, ja sam najavila juče da ćemo danas govoriti o osjećanjima. A nekako kada pomenemo osjećanja, meni je prva asocijacija upravo moja prva gošća za danas. U pitanju je dr. Zorica Karanović, ona je novinar i pisac. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našli i veliko hvala na poziv. Kako ste? Ja dobro. Dobro? Da. Treniram se. Prosto negde, kao i svaka druga vrsta i fizičkog treninga i mentalni trening zahteva prosto od nas da na sebi radimo, da se osjećamo dobro. Znate kako, Zorica, ja kroz ovu emisiju zaista, moje prvo pitanje svim gostima je kako ste? Ne zato što mislim da je to mnogo pristojno, nego zato što me zaista zanima kako mi se gosti osjećaju u trenutku kada se sretnemo i kada dođu, kada treba da govore o nekim važnim stvarima. Međutim, ljudima to postaje čudno. Zašto svakog pitaš kako si? Kao da će ti neko reći nisam dobro, a dobijala sam i takve odgovore. Ali zašto? Prosto to je ne samo jedno kurtozno pitanje, nego kroz osjećanja kada nekog pitate i neko vam odgovori kako je, vi već dobijate jednu sliku prosto te osobe u datom trenutku. Dakle, ako vam kaže da se osjeća dobro, da je zadovoljna, da je zaljubljena, da je opuštena ili s druge strane da je prosto uznemirena, da se ne osjeća voljena, da se ne osjeća paženo, nežno, zadovoljno, dakle prosto kao žena, onda sa te strane vi već dovoljno imate neku skicu ili sliku prosto kako se ta osoba osjeća i da li možete da ju pomognete, što je jako važno. Što mislite, koliko ljudi daju zapravo iskrene odgovore na tako vrlo jednostavna pitanja? Na pitanje kako si, koliko će da njih zaista da kaže kako se zapravo osjeća u datom trenutku? Ja mislim da je to pitanje prosto nekog odnosa i prema sebi i prema drugim i pitanje samopoštovanja. Zašto bih ja vas lagala? Ja ne razumem. Šta bi se nešto promenilo sad i vama da kažem, eto, mene boli stomak, ne osjećam se dobro. Da bih vam pomogla samo. Naravno, znači onda čovek kad to kaže, onda ti kaže, ja popi čaj od nane, popi čaj od kamilice i prosto dolazi na taj način do povezivanja ljudi, stvara se i dobra emocija i prijateljstvo. Kako bi se prijateljstvo inače rađalo? Vrlo često iz najtežih životnih okolnosti vi steknete životnog prijatelja. A kako bi stekla ako ne kažem, evo imam recimo problema sa želucem ili ne znam, sa venama ili sa stopalima i onda ti kaže, jao pogledaj, evo videla sam to, ima ovaj dobar lekar koji to može da sanira i tako dalje. Tako da prosto to je normalno biti iskren. I normalno, ako želite bilo koju vrstu, da kažem, negde i sami da date podršku i pomoć nekome, ali isto tako i vama neko. Ja sam rekla, pričat ćemo o osjećanjima, ali zapravo ćemo pričati i o uverenjima, koliko su ona danas važna i koliko uverenja zapravo mogu da kreiraju neki naš budući život. Mogu li? Često uverenja ili pak očekivanja mogu da budu ta koja su opasna u nekim situacijama. Uverenja zapravo predstavljaju našu dioptriju, naše naočare kroz koje mi posmatramo svet. Naime, tokom samog procesa socijalizacije, odnosno od rođenja, vaspitaju nas prvo naši roditelji, možda bake, deke, zatim vaspitači, učitelji, nastavnici, profesori, vršnjačka grupa, mediji. I mi dobijamo određene putokaze. Dakle, tu su one čuvene rečenice koje uvek, to moram da kažem, nastaju iz najbolje moguće namere kako bi vas zaštitili. Kažu vam sada, pazi se, život je surov. Znači, oni vas pripremaju da budete pripremljeni za najrazličitije životne situacije, jer sasvim sigurno da život nije samo med i mleko i samo muzika i tako dalje. Ima i bolesti, i smrti, i razočaranja, ljubavnih, emotivnih, ali i ljubavi, i sreće, i muzike, i pesmi, svega. Znači, prosto to je jedna cijelina. Pa onda, ne znam, kažu vam u pubertetu, pa joj, svi muškarci su isti, prevarit ćete,
onda muškarcima kažu očevi, na primjer, a čuvaj se žena, sve žene su sumnjivog morala, pa onda ne znam... Sve su žene iste. Sve su žene iste. Pa onda, ne znam, kažu, novac ne pada sa drveta, ne bere se na drvetu, moraš krvavo da se pomučiš da bi nešto zaradio u životu, pa onda put do uspeha popločan je, ne znam, ono moraš da gaziš preko leševa da bi došao do uspeha, što uopšte nije tako. Pazite, mi sad, kod koga se je to uverenje koje mi prihvatimo, znači onako bezpogovorno, bez razmišljenja, a svi smo kao deca negde, da kažem, otvoreni, nemamo tu kritičku svest, ona se te kasnije razvija. I onda prosto u nekom trenutku života vi shvatite da nemate, iako svesno želite, primjera radi, uspeh, porodicu, srećan brak, decu, novac, karijeru itd., onda shvatite u nekom trenutku nešto ne ide. Neki segment, neka oblast. I svesno vi sve radite, upinjete se, radite, trudite, ali uspeh u tom segmentu izostaje. E kad se otvori polje uverenja, dakle, kada mi sami sa sobom razgovaramo ili sa terapeutom, psihoanalitičarem, znači prosto imaju različite tehnike također, vi onda shvatate da je vaše bazično uverenje o životu ili o zdravlju ili o čemu god negativno. I tada kad se to otkloni, negativno uverenje, vi zapravo možete da sagledate život u jednoj cjelini, možete da živite sa lakoćom i može da vam dođe ono što želite. Dakle, da se poklopi svesno i podsvesno. Je li teško promeniti neka životna uverenja? To je kao kada menjate svoj stav, je li tako? Jako teško. Iz prostog razloga što ste vi navikli, to je nešto što se nije formiralo toko možda 5 ili 10 dana ili meseci. To je nešto s čim ste vi odrasli, kao što sam rekla. A to su vam preneli ljudi da bi vas zaštitili. Da ne idete sada, prosto, to je jako bitno da kažemo, da niko kojem je prenao to uverenje, to nije uradio u najgoroj nameri. Uvek se uverenja prenosu u najboljoj nameri. Kako bi se osoba zaštitila da ne vodi, ne znam, nekakav raskalašan način života, da ne troši previše novca, pa mu kaže novac se ne bere na drvetu. Tako moraš da zaradiš. Krvavo ćeš se pomučiti i dođeš do novca. Da bi se naučila ta kultura vrednovanja i trošenja novca. Pa onda, naravno, u bilo kojim, kao što sam rekla, drugim segmentima. Tako da mi ne treba da se ljutimo na ljude koji su nas vaspitali. Oni su nam dali prosto neke putokaze kako da prođemo kroz život najbezbolnije. Međutim, na svakoga se, svako drugačije reaguje na neku informaciju koju dobije. Znači, neko može da reaguje, tako što ti reći, ma beži, vre, šta ti meni pričaš, ne dolazi. Neko može o tome dobro da razmisli, a kod nekoga će se duboko ukoreniti takav stav. Ono što je bitno da se tokom procesa osvešćivanja šire vidici, to je jako bitno da mi dobijemo jednu širu sliku, na primjer, uverenje, samo jednom se ljubi ili samo jednom se voli u životu. Pa molim vas, gde to ima u toliko? Znači, više ni kod Romeo i Julije, ja mislim da je nova verzija Romeo i Julije. I on je potpuno drugačije. Znači, to prosto podrazumijemo previše, mislim, pre, ali dovoljno dugo živimo. Znači, to je danas 75-80 godina. Znači, kako vi možete neku ljubav iz srednje škole ili iz osnovne da mislite da ćete s njom ostariti? Daj Bože da bude tako. Ali realno, racionalno je da će biti mnogo opcija za ljubav i mnogo ljubavi. Znači, onda, novac se zarađuje na krvav način. To nije isti. Znači, moramo to da prošimo. Da li neko ko slika sliku, da li vi sada koji jedan divan način voditi... Krvavo zarađen novac. Pa nije tako. Pa naravno. Pa neko ko je slikar, pa neko ko peva neke divne operske arije ili bilo koju drugu vrstu muzike. Znači, to nije tako. I bitno je da tokom procesa rada sami sa sobom ili u razgovoru sa stručnjakom to upravo osvestimo, te segmente, da prihvatimo realnost kakva jeste i da proširimo vidike, da nije samo zakucano onako kako mi u datom trenutku mislimo ili čega se bojimo. A upravo iz takvih uverenja nastaju veoma loša osjećanja, što je, što ste i primetili, najznačajnija stvar zapravo i našeg života i naše današnje misije. Da, moramo, evo možemo zapravo da se nadovežemo. Danas je Svetski dan borbe protiv raka dojke, a to i vi i ja imamo jednu malu oznaku koja... eto, označava da se danas, ali ne, ne obeležava se to samo danas, o tom problemu se i tekako priča. Sad, pomenuli ste osjećanja i kad smo se sreli, kada smo pričali na ovu temu, vi ste mi rekli, to je tako usko povezano,
objasnili ste, ja sam rekla, eto, svi govore da je stres ukidač zaista za mnoge bolesti, ali niko mi na bolji način od vas to nije objasnio. Pa možemo li to da prenesemo i našim gledalcima? Sve što se dešava u našem organizmu, posledice, načina na koji mi razmišljamo, dakle, tih uverenja koje imamo u životu, da li recimo verujemo da su bolesti, da postoje bolesti koje su neizlečive. Mi ako verujemo da postoje, ako je to naše bazično uverenje, koja god bolest, pogotovo neka ozbiljnije dijagnoze, mi jednostavno smo uzaludno tražimo lek jer duboko verujemo da ne postoji način da se izleči. Dakle, zbog toga je to bitno. E sad, šta se dešava? Osjećanja su naš pokazatelj kako mislimo. Ako u tom trenutku doživimo negativno osjećanje, strah, zebnju, razočaranost, dakle, nama je to direktno pokazatelj da mislimo negativno o životu, o sebi, o drugima. I to osjećanje negativno, ukoliko duže vreme ostane u organizmu kao nerazgrađena emocija, neresorbovana, odnosno emocija koju ćemo mi rastočiti, prihvatiti je u datom trenutku, ono što kažu metafizičari, poslati u dušu, ta emocija u dužem vremenskom periodu napravi eroziju u nekom delu u našem telu, u organizmu. Napravi se praznina. Ta emotivna praznina, šupljina koju mi u interakciji sa drugim ljudima, tokom očekivanja od njih, razočaranja, neispunjenih nadanja nekih, nastaje praznina, ta bolna praznina. I organizam, reagujući na tu prazninu, on stvara izraslinu. Dakle, to je neka homeostaza, ravnoteža. Organizam uvek nastoji da napravi, on je savršeni sistem i on uvek nastoji da napravi jednu ravnotežu. I on će na tu prazninu napraviti sa druge strane izraslinu, nadopunu, da bi se to nivelisalo. I zato je bitno da kad god se pojavi ta pukotina, praznina, dubina u našoj duši, da što pre krenemo u proces isceljivanja, zaceljivanja te emocije, otpuštanja, da ne bi došlo do ovih telesnih simptoma. Jer pre ili kasnije uvek se dubok emotivni potres, da li je to separacija zbog smrti, da li je to zbog razvoda, raskida, gubitka bilo čega, pozicije, očekivanja, nekih izneverenih nada koje svako od nas kao pojedinac ima u očekivanju sa mužem, sa pretpostavljenim, sa roditeljima. To je jako bitno da se ta vrsta emocije odmah prepozna, osvijesti da se osjećate loše i da se radi na toj emociji različitim tehnikama, a najpre ovim uvidom da mi te emocije moramo da se oslobodimo, da je prvo prihvatimo i da je otpustimo. Da se ne bi desilo da ta emotivna težina padne na nivo fizičkog tela, e onda to zahteva i medikamentnu terapiju i, ne daj Bože, hirušku. I zato treba da radimo na prevenciji, jer kako je nešto nastalo, tako može i da nestane. Da, jer sve što nastane mora da nestane, tako, vrlo je jednostavno, ovako sada kada mi govorimo. Međutim, možda ljudi koji nas u ovom trenutku gledaju imaju neke, svakom je tako svoj problem najteži, deluje nerešivo, pa kažu pa dobro, lako je vama da pričate, eto sad sedite u tom nekom lepom studiju, sve vam je u životu potaman i vi sada nama pričate kako mi treba da prihvatimo problem, a ja imam problem veliki ko kuća, eto da se tako narodski izrazim. Sad, to prihvatanje samog stanja u kom se nalazimo, je to dug proces? Je to težak proces? Ili prosto možemo, onako kako nas uče, da sednemo, pogledamo se u ogledalo, onako teatralno, i kažemo sebi nekoliko rečenica koje nam mogu pomoći? Pa što je proces zapuštanja sobstvenih osjećanja, odnosno neobraćanja pažnje na svoja osjećanja bio duži, toliko će nam više trebati vremena da naučimo prvo da osjećamo svoja osjećanja. Znači, to je jako bitno, jer šta se dešava? Ljudi kad dožive neprijatnu emociju, oni kreću što pre da je maskiraju. Da li je to hvatanjem za cigaretu, za alkohol, za prekomernu količinu hrane, za bilo koju drugu vrstu, da kažemo, poroka. To vam je odmah simptom da je reč, da je organizam napadnut, po znacima navoda, određenom emocijom koju on tumači negativnom i koju ne može na pravi način da resorbuje, odnosno da svari, da prihvati.
Zato je jako bitno da kad se pojavi to loše osjećanje, da vi kažete kako se ja sad osjećam. To je jako bitno da sebe stalno pitate. Znači, ne morate ni da se pita, nego samo da oslušate sebe kako se osjećate. Da ne krećete odmah, daj mi cigaretu, daj mi kafu, daj mi hranu. Jer mi žene smo sklone tome. Kad nas neko razočara, povredi, uvrije, odmah frižider se opustoši, ne ostane ništa. Ja ne gledam frižider u tim situacijama, ja sam kontra slučaj, ja se osušim živo. I to je, znači, to je uskraćivanje prosto energije svom organizmu. Zašto? Zato što organizam, vi vidite da organizam radi protiv sebe. I vi mu sad ne dete jer on se nervira. Prirodno stanje organizma nije bolest, nije nesreća, nije nezadovoljstvo. Prirodno stanje organizma je zdravlje. Znači, optimum psihofizičke, vitalne te energije. I svaki put kad mi mislimo loše, kada se loše osjećamo, mi prosto pokazujemo da je narušen balans i da mi ne prihvatamo sebe takvi kakvi mi jesmo. I s druge strane, jako je važno da kažem, ne može svaki dan čovek da se osjeća od 00 do 24 kao da je u disko klubu. Znači, mi tokom dana promenimo mnogo valera osjećanja. I to je sasvim okej. I kad se osjećate loše, e tu je bitno kao što je, da, ja se osjećam loše, nije mi dobro, imam probleme te i te, ja sada volim i prihvatam sebe, uprkos tome, iako imam takve osjećanje, ja prihvatam ta osjećanja kao deo sebe. Postoji jedna nova naučna uopšte teorija, a to je da svaka bolest u našem organizmu treba da se zavoli, da se prihvati. Nema borbe protiv bolesti, jer ta bolest je deo nas. Znači, mi treba da prihvatimo tu bolest kao deo sebe i kad ne budemo odbacivali više, nego prihvatali, organizam će se ujediniti. Duh, duša i telo i prosto vi ćete resorbovati tu emociju koja je izazvala tu bolest. Opet se vraćamo na priču o emociji. Znači, emocije su ključ našeg srećnog ili nesrećnog života, našeg zdravlja ili naše bolesti. I evo, kvantni fizičari, najnovija teorija je da je čovek što je emotivniji, on je moćniji. To je najnovija teorija o moći. Jeste li vi moćna žena, to reći? Pa ste iz tog ugla gledana, jesam. Da, veoma. Ja mislim da sve žene su ove... Pa manje više, da čudno vreme neko došlo. Izuzetno, zato što, mislim, zbog čega, evo i to da objasnimo, zato što mi svojim emocijama pre svega, jel tako, raspolažemo sa sobom. Ja da sam došla jutros, evo, hipotetička situacija, nervozna, uznemirena, uplašena, sa problemima u želucu, u stopalima, nije bitno, dođem sad ovde kod vas, kako bi ja uticala na vas? Pa, verovatno negativno. Pa, naravno. Znači, čovek koji u sebi drži loše emocije, on sasvim sigurno narušava i utiče na neke odnose oko sebe. Nesvesno, pretpostavljam. Nesvesno, apsolutno nesvesno. Tako da, evo što se dešava, mi dođemo, na primjer, s posla ili sa nekog sastanka ili sve jedno, nije bitno, dođemo u kući i vrlo često tada dolazi do onoga što se zove prenesene agresije. Dakle, onda čovek napadne ženu i kaže zašto nije ručak, a ono sve super, ali prosto on sad nije mogao tamo da viče se i dere gde je možda izvor problema, nego dođe kod svoje supruge koja tako mučena, sve ispremila, iskombinovala, nemoguće, sve obezbedila, on dođe, počne se dere i viče zašto nije salveta sa leve strane, a treba da bude sa desne ili obrnuto. Znači, to nije uzrok, to je povod da bi on ispoljio tu svoju agresiju, ili naravno ona. Prosto nije to samo... Često je on. Ali često je on. Češće je on. Češće je on, slažem se. Tako da, mislim da kad počnemo da radimo na svojim osjećanjima, kad počnemo da radimo na sebi, na upoznavanju sebe, na otklanjanju tih svojih unutrašnjih blokada i programa, jer tu su vrlo često programi kako mi funkcionišemo, kao kada vi ste, na primjer, pustili CD Pavarotija ili CD Eminema ili CD, ne znam, neke operske dive, vi prosto vidite da je to različita vrsta muzike. E tako je isto i sa osjećanjima, tako isto sa našim uverenjima. I zbog toga neki ljudi žive na jedan način, drugi ljudi žive na drugi, treći na treći. I kada nekome zavidimo, onda duboko treba da u sebe zaronimo i da vidimo koje to mi štetne imamo uverenja
koje mi to štetne imamo programe zbog kojih ne možemo da živimo kao ti neki kojima se divimo ili zavidimo. Da, zbog čega ne možemo da ih volimo. Bravo, bravo. Jer kad god imamo neki animozitet, mržnju prema nekome, to je dovoljan znak da postoji nešto slično između nas, da smo se mi prepoznali negde i da smo preko te osobe u stvari spoznali svoje negativne programe koje na sebi teško možemo da vidimo. Ali ja sad kod vas ću najlakše vidjeti i ne znam šta vam smeta. Ali kod sebe, ma to treba, zahteva mnogo vremena, mnogo truda, mnogo želje da sebe preispitate i da otklonite, što je najvažnije, da otklonite upravo ono što vam smeta. Zorica, evo, jesu li ti partnerski odnosi možda nekako najintenzivniji u smislu tih kako pozitivnih, tako i negativnih osjećanja. Obzirom na to, evo ja pričam sa, naravno, i sa svojom generacijom i sa onim malo starijima, pa i sa onim malo mlađima. I ono što mi oni često kažu, slobodno bi ovo domaćinska kuća, domaćinska atmosfera, da. I onda mi oni često žale se malo i na posao, žale se na nemaštinu, nema se novca, ali kad se pomenu partnerski odnosi, sve se drugo zaboravlja i samo se o tome priča. Bilo da je u pitanju neki dobar povod, bilo da je u pitanju neki problem. Da li nam i dalje ta ljubav zapravo... To je najznačajnija. To je najznačajnija oblast u svačijem životu. Jer od ljubavi kreću, od osjećanja kreću upravo svi naši drugi odnosi. I sve što se dešava u našem životu je samo nadgradnja za tu emotivnu, psihološku stabilnost koju mi dobijamo najpre u primarnoj porodici, a kasnije kroz partnerske odnose. I ako tu nešto ima, zašto? Zato što je to balans. Ako je samo uključen razum, znate, to vam je kao da idete kroz život suviše tvrdo, oštro. Ako je samo uključeno srce i emocije, onda previše ide mekano. Znači, mora da bude jedno i drugo. I razum i osjećanja, kako je bio onaj lep film, dakle, mora da bude iskombinovano, jedno i drugo usklađeno i harmonizovano. Znači, 50-50%. E, kad se naruši ravnoteža s jedne strane, sigurno dolazi do iskakanja s druge. I emocije su ključ našeg života, ključ svih naših veza i odnosa i zbog toga bih ja apelovala na ljude da se pozabave svojim osjećanjima, da bi bili uspešniji, makoliko im to čudno zvučalo, ali ako žele uspeh i u karijeri, i ako žele veća primanja, treba da se pozabave svojim osjećanjima. Da počnemo od onoga što imamo kod kuće, na primjer. Tako je, tako je. Znači, od onoga što imam. Jako je bitno i fokus pažnje. Evo, vi ste izuzetan. To sam i rekla prije, kažem, vi toliko malo kažete, ali kažete suštinu, kao mali Buda. Znači, ja sam fascinirana. Znači, jednu reč je ono prosvjetljenje. Hvala vam. Da, da, što je dovoljno, znači, inspirativno za dalje. Znači, prosto da fokus naše pažnje bude na onome što imamo, što je dobro, što je pozitivno. Znači, koje to resurse mi možemo da iskoristimo sami? Dakle, upravo ta naša osjećanja, upravo naša kreativnost. Da prihvatimo sebe kao pametna bića. Vrlo često mi sami sebi kažemo, jo, koja sam glupača, vidi koji sam kreten, pa vidi šta sam uradila. I onda vi povratno o sebi šaljete informaciju da niste dovoljno dobri. I kako kreten, glupača, debela, ne znam šta, ćorava i tako dalje, može onda, kako vi sebi dozvoljavate da napravite neku karijeru ili da imate pravog partnera ili da uspete u životu? Jer ste vi već sebe degradirali u svojim očima, u potpunosti ponizili. I zbog toga, evo, povezujemo sa onim što ste vi rekli, lako je onim ljudima, vi sad pričate tu u studiju i tako dalje, sada nam jeste lako. I možda se čini da je sada lako. Ali da bi došli do ovoga, znate koliko je bilo potrebno muke, truda, učenja, odricanja, životnih padova i uspona. Jer nijedan uspon nije uvek ovako uzlazan. Znači, sve u životu ima svoju hronologiju. I mnogo treba pada da biste malo uspeli. Tako da mi vrlo često ljude gledamo samo jednu stranu njihove medalje. I onda kažemo, jo, ona je bogata ili on je slavan ili tako. Ali koji paket stvari još ta osoba ili krst hrišćanski, ako ćemo tako pričati, nosi u svom životu?
to samo oni ili ona zna. Pa napisali ste mi u jednoj poruci i zapisala sam to da bih citirala sada, osjećanja su zapravo Božji glas u nama. E, to mi se onako baš dopalo. Tako evo sada kada ste pomenuli Boga, pa sam htjela da se nadovežemo malo. Tako je. Osjećanje zapravo, šta se dešava u samom procesu molitve? Uh-huh. Dakle, kao jednog od najmoćnijih procesa, koga često ljudi nisu svesni, ali u posljednje vreme se dosta osvešćuje. Dakle, mi kada se obraćamo jednom, da kažemo, višem energetskom sistemu, Gospodu Bogu, u hrišćanstvu se to ide preko Gospoda Isusa Hrista, mi se zapravo obraćamo jednom nelokalnom polju svesti, znači jednoj svesti koja je beskonačna i koja ima apsolutnu moć. I kažu da je molitva zapravo naše telefoniranje Gospodu, a osjećanja i naša intuicija su zapravo njegov odgovor nama. Mm-hmm. Dakle, vi vrlo često kad molite za nešto, kada želite, kada se nadate nečemu, vi u nekom trenutku dobijete neki signal u vidu senzacije na telu, da li je to dobro, yes, znači ili loše. Znači, vi na osnovu toga već dobijete kakva je reakcija tog univerzalnog energetskog polja, da li je ta želja realna, da li će se ostvariti, ili u ovom trenutku još uvek nismo spremni za njeno ostvarenje. To je jako bitno, jer mi vrlo često molimo za nešto zašto energetika našeg tijela i uma nije spremna. Da li ste vi spremni da sve prihvatite, evo ako ćemo muško-ženskim odnosima? Dobro. Baš sve kao supruga i majka, na primjer. Rano ustajanje, prije nego što krenete na posao morate da skuvate, operete, opeglate. Pa da radite na posao pa se jedno pet puta čujete najmanje sa detetom i sa mužem da li je napisao domaći zadatak, da li što. Pa onda kad dođete u kuću opet vas čeka posao. To je odgovor. Nije problem, nema muškarac i žena. Ma ima i muškarac i žena. Yes. Nego mi jednostavno u sebi prilično smo razmaženi, moramo da budemo iskreni. Tako je. Znači, količina obaveza koju jedna žena danas, majka, žena, supruga ima. Mlade devojke danas, kažemo, šta će to meni u životu? Kad vidi samo svoju majku, naše majke, koliko su dale za porodicu i koliko daju. I u svojim kasnim godinama. Ja razmišljam, daj Bože da sam ja deseti deo moje mame. Znate, tako da... Ali ja pričamo o svesnim ženama, zar ne? Obzirom na to da postoje one koji nesvesno ulaze u odnose, nesvesno ulaze u brak i posle imamo toliki procenat razvoda kojih imamo. I daj Bože da su samo razvodi, da su mirni razvodi. Vidite šta se dešava sa procentom nasilja u porodici. Znate, zbog čega ljudi ne mogu da raspetljuju taj energetski, emotivni čvor na miran način? Zbog čega? Jel imate odgovor? Ja imam neke svoje. Imate odgovor na sve. Zato što je to pitanje sada sekundarne separacije. Primarna separacija to je kad mi izlazimo tokom procesa porođaja, dakle mi se odvajamo od majke. Kažu da je to najteži, najbolniji. Ma koliko sad i carski rez i sve bijelo, ali ta energetika, ta emocija razdvajanja od majke je najteža na svijetu. Mm-hmm. Jer ste vi bili u majčinoj utrobi, 9-7 mjeseci, bezbrižni. E, to je raj na zemlji. Mm-hmm. Znači, prosto sve, imate tu hranu, ne mrdate, ne radite ništa, toplo samo se kupate, toplo vam je, kupate se, okrećete se, majka vas voli i vi ste prosto, to je emocija za koju mi tragamo posle celog života. Mm-hmm. I sad kad se muškarac oženi, on ima to i žena isto kada se uda, znači to su sada emocije, sećanje na onaj prvi, taj, kako da kažem, osjećaj čaroban osjećaj je zajedništva. Kao isto i tokom procesa vođenja ljubavi. Isto kažu da su to ti odnosi koji, gdje se vrše asocijacije na znači, prosto najdivniji trenutak u našem životu, to je kada smo bili bebe, ali tako, majčine utrobe. Šta se dešava kada sad žena pokuša da vas ostavi ili možda... Vi imate osjećaj ponovnog tog bolne separacije, ponovnog tog razdvajanja. Ponovo imate osjećaj da gubite nekoga koga, pored koga ste imali... Tamo smo sada svesni možda. Ma, daj Bože. Aha, mislite. Daj Bože. I zato dolazi i sad grčevito borite. Kao beba niste mogli, ali sada kažete pa ja neću to da izgubim. Pa ja ne dozvoljam, pa ja ću da se ubijem pre nego što izgubim jednu takvu osobu pored koje mi je bilo tako lepo, tako čaro, gdje sam doživao taj trenutak. Jer mi pamtimo, jedan kažu da jedan trenutak sreće izbriše godine tuge. Zamislite jedan trenutak sreće.
I mi zato uvek se sećamo, čak i kada neke veze se prekinu, završe se bolno, mi se uvek sećamo onog jednog trenutka zbog koga je sve to u nekom trenutku imalo smisla. Da se nadovežem, evo pročitala sam u jednoj knjizi, povratak na mesto bivše sreće je mnogo teži nego povratak na mesto bivše nesreće. Tako je. I to zaista ima smisla. Tako je. Pa zašto? Evo, zato što vi sada imate, plačete, tugujete, teško vam je zato što ste izgubili ono mesto, onu tačku svoje sreće. I zašto onda ljudi uzimaju kao model ponašanja to nasilje ili, jel postoji tu neko realno objašnjenje? Evo, znate i sami kako stojimo kao zemlja po tom pitanju. Nismo baš na zavidnom nivou. Tako je. Ono što je jako bitno jeste da nasilje je uvek, mislim sada, izvinjavam se ako će se neko prepoznati, ali priča o nasilju je prilično složena. Žena najčešće, sad moram da se vratim na žene jer smo mi vrlo često ključ sopstvenog problema. Dobro. I početak i kraj. Žena vrlo često seća se trenutaka kada je u svojoj primarnoj porodici kakav je otac bio prema majci i prema njoj. U 95% slučajeva statistika to pokazuje da su žrtve nasilja, znači u sekundarnoj porodici, odnosno u svojoj porodici, zapravo pretrpeli primarno nasilje u svojoj matičnoj porodici od svog oca ili njihova majka od svog muža. Dakle, mi samo ponavljamo jedan model ili obrazac ponašanja. Šta se tu desilo? Dete, devojčica, gleda kako otac maltretira majku. Ona razvija nesvesno uverenje. Ne mora majka ništa da kaže. Ona vidi šta se dešava ispred nje. I ona razvija uverenje, stvar uverenje, muškarci su zli, povredit će me. Oni su loši. Učinit će mi zlo. Devojčica stasava, razvija se, raste, ulazi i stupa u odnose sa muškarcima emotivne. I 99,9% privlači nesvesno muškarca koji će imati crte, nasilne crte karaktera. Zašto? Zato što istina, njena istina, jer uverenja su naša istina, to je daleko od realne istine, to smo rekli. Znači, uverenja, naša istina, ona moraju da dobiju potvrdu u spoljnom okruženju. Jer njene istine, muškarci su zli, muškarci su loši. I ona mora da pronađe muškarca koji je zao i loš. I koji će to da potvrdi. Koji će to da potvrdi. Jer u suprotnjom njena istina nije istina. Ruši se ceo svet. Njena. I ona mora nesvesno da izabere onog koji će biti vrlo sličan njenom ocu. I zato kažemo da se često, dakle, ponavljaju suve, pa kaže poričan proklestvo. Nema veze s poričanim proklestvom, nego ima veze sa proklestvom misli. Kako mi mislimo i koja uverenja imamo. Tako da je jako bitno da osvijestimo svoje uverenje prema muškarcima, ženama, životu, ljudima, novcu, zdravlju, bolesti, braku, deci. Recimo, imate slučaj zašto žene neće vrlo često da rađaju. Plaše se da će umreti na porođaju. Stvarno. To je neko naše transgeneracijsko. Transgeneracijsko, pa jeste, mi skupljamo, kvantni fizičari isto kažu, da mi skupljamo informacije svih naših predaka u tom kolektivnom nesvesnom i u individualnom nesvesnom. Znači, mi u nama imamo generacije emocija naših predaka koji su se borili možda za život, nisu imali da jedu, pa misle da halapljivo jedemo, recimo. Dobro. Ili, tako da, majke su umirale na porođaju, daleko bi. Sad mi ne znamo kod koga se to desi. Kad se otvori to polje uverenja, vrlo često imate i to, i to. Znači, nije to jedino, naravno. Pa onda priča kako ću, da li ću moći ja da, šta ko me suprug ostavi, kako ću ja moći sama sa detetom i tako dalje. Dakle, to je jedno veoma složeno pitanje na kome ozbiljno treba da se radi. I priča u bilo kojoj vrsti odnosa, bilo oni srećni ili nesrećni, uvek potiče od nas. Također još ovo da dodam, također osoba može da izabere žena i dobrog muškarca, ali što će se desiti? Pošto je njena bazično uverenje da su muškarci zli, da će je povrediti, ona će kod dobrog izazvati loše reakcije, loše ponašanje, samo da bi se potvrdilo ono što ona o njima duboko misli. Naravno, to isto važi, da ne bi se sad ponavljala, i za muškarce. Ako oni veruju da su sve žene nepoštene,
oni će tražiti, bunariti, tamo gde nema, gde ne postoji nikakav razlog, izmišljaće samo da bi se potvrdilo to uverenje koje njima nekada davno neko rekao. Jer oni koji traže đavola, da li ga uvek i nađu? Pa ja mislim da oni to više umisle. Znači, anđeli i đavoli su u našoj glavi. Demoni, znači, prosto kad čovek ovlada svojim demonima, a to su strahovi. Imate tu strah, recimo, da ga žena ne prevari. Ili strah da ga ne ostavi. Ili strah da bilo šta. Znači, vi kad to pobedite, vi ste prosto nepobedivi. Kad pobedite svoje strahove i kažete sebi, pa šta god da se desi. Znate, pa ja sam živ čovek. Svakom sve u životu može da se desi. Nikog ne treba ni osuđivati, niti prosto ponižavati, niti glorifikovati u smislu da bi se posle čovek razočarao. Jer mi žene smo sklone u rapidnom roku od očaranja do razočaranja. Znači, treba prihvatati realno. Mi smo svi, pazite, sa puno milijardu mana i sa milijardu vrlina. Svega mi to imamo, svako od nas. I jednostavno, samo treba da pronađemo neki optimum našeg ličnog funkcionisanja i da pronađemo neku meru i sa drugim ljudima takođe. Znači, prosto samo da budemo prirodni. Ako sad ono što smo s početka, evo, vraćamo tu nit. Dakle, ako se ne osjećate dobro, kažete ja se ne osjećam dobro. I ljudi će vas prihvatiti. Da kažete, evo, ja sam danas srećna, zadovoljna sam, radosna sam. Prihvatit će. Jako je bitno da mi verbalizujemo. Mi imamo moć govora, ali nismo naučili da pričamo. Mi nismo naučili da pričamo o sebi, da pričamo o drugima. I da druge vidimo iz jedne šire perspektive. Znate, jer, ja kažem, treba svoje neprijatelje uvek posmatrati iz ugla šta oni dobro imaju u sebi, koje vrline oni imaju. E tu je, kad uspete iz njihovog života da sagledate svet, ja sam tako, recimo, imala veliki problem, u nekom trenutku svog života imala sam veliko razočaranje, koje čak nastalo je kao, stvorilo su neke vide traume. Dobre. Dakle, to je sigurno. I bilo mi jako teško da oprostim. Bez obzira i na hrišćanske, ja sebe, vidite, mislim, čovjek sebe možda smatra vernikom, a samo Bog zna dalje. I mnogo je lakše pričati nego sprovesti to u delo i u praksu. Znači, istinu pričam. Pa uspela sam. Dobro, kako god, teško. Teško, ali jesam. I ja kad sam počela tu osobu da posmatram, to šta je ona meni uradila, iz njenog ugla. Dobro. Dakle, da bi sebe zaštitila i svojih strahova je povukla te poteze. Ja sam je tog trenutka oprostila. Jer možda da sam ja na njenom mestu, ko zna, da nisam prošla mučenja raznorazna i svoje lične dileme, možda bi ja isto tako. Ali ta osoba mi upravo iskustvo sa njom podiglo nivo svesti da ja sutra u toj situaciji nikada nikome tako nešto ne uradim. Znate, tako da mi od nekih ljudi učimo kako treba, od nekih kako ne treba. I to je jako bitno da prosto sebe negdje iščistimo, iskristališemo, to je od loših emocija. Jer mene sad što je bilo, ja bi se i dalje vezala za tu osobu, ne sada više poštovanjem i uvažavanjem, pošto je reč bila o poslovnom odnosu, nego mržnjom. I ta mržnja bi mene samo razjedala. Šta ja mogu, to niti me interesuje, niti, kako da kažem, ne mogu ništa da ju učinim, nažal, niti bi se time u životu bavila, ali ta mržnja samo mene nagriza. Ona pravi tu prazninu, rupu koja može da izazove, ali tako, neku telesnu posliju. Ja kad sam shvatila da se u duže vremenskom intervalu osjećam loše, poznajući mnoge stvari u životu, ja sam shvatila da ja sam o sebi činim zlo. Prema tome, mi dajemo oprošte i oproštamo zbog nas samih. Ne zbog njih. Da, dobro, ali oprošto je važan koliko i pokajanje. Čini mi se da je otac tada rekao da je to pokajanje možda najvažnija emocija koju neko može u sebi da proizvede. I da obično nakon iskrenog pokajanja, naravno ovdje pričamo o iskrenim emocijama, dolazi neki preporod, eto, da tako kažem. Tu su dve strane jednog istog procesa iscelenja. To je oprošta i pokajanje. Jer sad evo gledamo, otvaramo celu sliku. Ja treba sebe da zapitam, čime sam ja izazvala tu osobu da se ona prema meni tako ponaša? Ja danas iz ove perspektive znam da jesam. Svojim uverenjima i svojim strahovima. I ja kad sam, prema tome, ta osoba je moj jedan od najvećih učitelja. Jer da ja nisam rasklopila to polje i sebe
otkrila da ja imam nekakve bezrazložne strahove, koji su samo moji. Znači, to nema nikakve veze, nije sa čim. Znači, ja nikad ne bi ni dospela u tu situaciju da, recimo, promenio mi se put, ovde govorimo o mojoj univerzitetskoj karijeri i o prekidu te univerzitetske karijere i tako dalje. Dakle, prosto ne mojom voljom. I, kažem, to je dugo vremena trebalo da ja izađem iz tog procesa gde sam sebe doživljavala kao žrtvu. Znači, i ja sam oprostila i pokajala se možda za svoje pogrešne, štetne misli koje su me dovele i svoje strahove koje su me doveli u tu situaciju neprijatnu zbog koje sam kasnije puno žalila. Ali često se žrtve pokaju, a oni koji su vas doveli u stadijum žrtve, oni se ne pokaju, a treba to da uradi. Je li to tačno? To je apsolutno tačno. Ali to je do svesti. Pa znam. To je jako bitno. Da li je neko svestan? Kao kada želite nekome da pomognete. Ne možete vi da mu pomognete, kao želim, eto ti pomognem da budeš bolji i vrednije. Ne možete vi to da učinite dok čovjek sam ne vidi da mu je potrebna pomoć. Bilo koje vrste. Sad vi meni da kažete, Zorice, mislim ti treba da omršaš 5 kg i da ne. Ja kažem, ma kako, ja sam najbolja žena mojih godina u Evropi, znači ni manje ni više. Ali prosto to je tako bitno u bilo čemu. Znači, moramo prosto negde da sami shvatimo da smo pogrešili. To sad na scenu stupa moć žene. Da, da, evo i to smo mi. Hvala veliko i evo ja se zahvaljujem i tebi i tvojoj televiziji što ste uvek bili tu uz mene i evo ja tebi i poklanjam ovu knjigu koja se upravo time bavi. Uverenjima, osjećanjima, koliko mi možemo da promenimo svoj život, a zaista možemo. Moć želje govori o tome da ako imate želju, ako imate volju i da radite na sebi, a rad na sebi je sve ovo što smo sada rekli. Dakle, otvaranje sebe, biti iskren prema sebi, videti koje osjećanja gajim, kako da ih prevaziđem. Nikog ne možete da pobedite dok prethodno ne pobedite te strahove ili demone u sebi. Jer sve bitke na ovom svetu vode se isključivo i pre svega na mentalnom planu, odnosno na planu emocija. Ako vi u svojoj glavi pobedite sebe, vi ćete apsolutno živjeti jedan život o kome ste oduvek maštali. Dogod se mi sami sa sobom tučemo. To je jako bitno, jer mi vrlo često mislimo da nam neko drugi predstavlja problem. Da li je to neko tamo ko nam ne da ostvarimo neku našu želju ili ne znam, ne da nam više novca ili ne voli me dovoljno ili tako dalje. To u stvari nije tako. Znači, suština svih ključeva, da tako kažemo, izlaska iz nekih naših lavirinata je upravo u nama. To kad pobedite, zašto postoji cijela ta parapsihologija, dakle prosto, ljudi misleno, emotivno i energetski su u stanju da naprave čuda. Zorice, evo, pre koliko je izašla knjiga? Knjiga je od 2013. godine. 2013. Da, znam da je izašla, nisam znala tačnu godinu. 13 izdanja je doživela. E sada, kažu da vremena se menjaju, ali suština zapravo ostaje ista. E sada, knjigu ste pretpostavljali, niste pisali 2013. nego i pre toga. Kako imamo telefonsko uključenje, nešto, samo da završim rečenicu. Ako može, dragi kolega, može, dobro. Hvala vam. Koliko zapravo ste... Vi evo sada, pretpostavljam da se vratite, ne kao što se svi vraćamo u dobroj knjizi, vi se vratite, vraćate vašoj. Kada ovako prelistate nešto što ste napisali, jel shvatate zapravo koliko nije važno u kom vremenu pišemo neke istine? Eto da se tako izrazi. Tako je. Tako je. Istina je uvek istina. I zahvaljujući, ja uvek to kažem, Božijem proviđenju, i toj energiji i snazi koji mi je dao, ja vrlo često, verujte mi, ja mislim da nekad ne bih mogla da napišem više tu knjigu. To je u tom trenutku Bog dao. Ja sam bila samo prenosnik. Ja zaista nisam bila autor u onom smislu te reči da sam ja sad ne znam kakav pisac, ne znam što. Znači, ja sam u tom trenutku te mudrosti, da tako kažem, mogla samo sa jednog višeg energetskog polja da preuzmem. To nisu moje mudrosti, to su njegove.
i završena je i sledeća knjiga na kojoj sam radila više od 5 godina, preko 22 godine istraživačkog rada za tu knjigu. Ona je jedno pravo naučna studija koja bi trebalo se pojavi, verujem, do maja, maj, juni mesec. Veoma je obimna i moram sada da radim na njenom malo skraćenju, jer bi izašlo 3 toma. Da, malo sam preterala, ali mislim da sam tu tek uspela, Božijom, kažem, zaista milošću, da otkrijem deo njegove istine. Sledeće ćemo da čujemo ko nam se javlja. Dobro jutro, poštovanje. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Jel me čujete? Čujemo vas, izvolite. Pozdravljam vas u studiju. Hvala, vrlo rada smatram i vašu knjigu, slušam vaše izlaganje i dopada mi se uopšte vaše izlaganje, ali sam htjela da pitam gde se može knjiga kupiti ili je li izašla već iz štampe? Hvala vam najljepše. Autor, izdavač ove knjige je Laguna i meni je čast što sam njihov autor i možete u svim poslovnicama, odnosno u svim knjižarama Lagune da je nabavite. Veliko hvala. Hvala i vama, prijatno. Hvala i vama što ste se javili. Sad mi je žao, mogla sam, ja knjigu imam da poklonim našoj gledateljki. Pa da poklonimo. Pa evo, ja ću zamoliti Lagunu još jednu knjigu da nam daju, a evo, ova knjiga neka ide onda kod vas. Da, gospođo, molim vas. Žao mi nekako kad se gledalci jave da im ne učinim, a imam je kod kuće pa da ne budem sebična. Evo, pogledajte koliko dobrote i ljubavi u vama ima. Pa hvala vam. Zaista, to su neke stvari koje nadilaze vreme, kad smo pričali o vremenu. Prosto, zašto je Tesla rekao da će lepota, ne samo vizualna, fizička, nego lepota duše će promeniti svet. I to je jedino što će nadvladati kad se nadvlada mržnja, strahovi, taj negativni pol. A mi svi to imamo u sebi. To samo ko laže. Ja sad vama da pričam, ja sam se očistila od svega. Pa ne bi bila ovdje, onda bi verovatno bila gore negdje na nebu. Dogod sam ovdje, imam da se čistim od nekih svojih emocija i situacija koja uvijek iskoče. Znate, nešto se desi pa vi vidite kod sebe, aha, evo imam još to, imam još na tome da radim. Znači, to je jedan proces. I tako čitav život. I tako čitav. I to je naš smisao življenja. Mi vrlo često mislimo da je smisao života ovdje raskošan život, ne znam, ako nemam sada avione, kamione, brda, bunde, čuda. Ne, naš život je ovdje, može i to da bude i ne treba od toga, slušajte, to je dobro, svi mi želimo, što kaže, bolje biti bogat ili siromašan, pa ček da razmislim, pa bolje biti bogat, naravno. Ali bitno je i to bogatstvo duše. Bitno je da čovek radi na sebi i da negde sebe podiže emotivno i energetski, da bude u svom miru, u svom blagostanju i onda će imati izobilje svega. Ali evo, zašto su često ljudi koji imaju mnogo novca, ne pričamo o ljudima koji žive pristojno, nego koji zaista imaju možda i više nego što im je potrebno, zašto su često nesrećni? Na tom putu ka ostvarenju tih uspeha, oni uglavnom zaborave upravo na to da treba da obogaćuju svoju dušu, a ne samo džep. I onda se dešavaju takve stvari. Imamo na telefonskoj, dobro? Ajde, da čujemo šta kaže gledaoci. Dobro jutro. Dobro jutro, jeste u programu? Jeste, izvolite. Ugasio sam televizor. Pa ništa, autorka je, slušam je od pola, od kad govori, autorka je, naravno, ja sam žena stara 82 godine, rekla mnoge istine sa velikim iskustvom. Mislim da kogod ima koju lošu, da ne kažem lošu, ali koji ima lošu emociju momentalno, može malo da se podigne, ne biram reći, podigne njenom pričom, ne pričom, nego njenim savjetima, njenim iskusima, ove profesorke, valjda je profesorka koja to govori. Halo? Čujemo vas, čujemo vas. Čujete, čuje ni ona, nadam se. Htjela sam samo da kaže hvala joj, ja se nalazim u jednoj krizi momentalnoj velikoj, jer sam ponovo bolila od raka i baš vrlo teškoj situaciji, koja za 6 mjeseci treći put idem. I shvatam da, to govorim namerno ženama koje su u mojoj situaciji, mnogo je pomogla jutros, emocije su ključ, ne kažem da nema tu organskih stvari, tako da je, a emocije su, teške emocije su ključ i padanja u bolest i kako da kažem... I izlečenja. I izlečenja, nade. Jer ja sam prvu intervenciju imala pre 16 godina. Nikad nisam posle toga imala veliku intervenciju, dojka je bilo u pitanju. Sad je otišao na drugi organ.
Hvala gospođi, kupit ću knjigu, što je toliko... Imate od mene knjigu, ja ću kupiti knjigu, imate od mene dar, to je najmanje što ja mogu od vas, vama da učinim. Molim vas, ostavite vaš broj telefona, ja ću uzeti kad budem odlazila, ja ću vam se lično javiti i popričat ćemo i ako Gospod Bog da, zaista da se emotivno, energetski podignete, da neke lepe emocije razvijemo i prosto da se osjećate bolje, a onda uz Božiju pomoć i medicinske sve tretmane da krenete i u proces ozdravljenja. Gledam je na televiziji, čujem je ovako, a malo sam se pobrkala jer meni je doktor kao savjet rekao samo sama sebi možeš pomoći. I sad mi ona pomaže, profesorka, gospođa, izvinjavam se što govorim tako. Ali sam vrlo, vrlo sam uzbuđena. Ne znam sad ni da vam kažem telefon, neka vaša redakcija uhvati ovaj moj telefon. Ostanite na vezi, evo mi ćemo vas sad isključiti iz programa, ali ostanite na vezi i podatke ćete ostaviti našim kolegama. Ja sam se stvarno naježila ovako kada sam čula, jako mi je drago što sam vas pozvala u goste, a samim tim i što ste vi nekom izmamili osmeh i pomogli, ovo je zaista bila iskrena emocija koja se mogla čuti u glasu. Ovo je trenutak jedan koji je teško sad izgovoriti posle svega ovoga i zahvaljujem vam se veliko na svim ovim lepim rečima i uz Božiju pomoć, pre svega radit ćemo na vašoj energetici, razgovarat ćemo i da se osjećate dobro i da vam ova knjiga pomogne da se osjećate dobro, ali pre svega vera u Gospoda Boga i u moć da možete sami sebi da pomognete, da se dobro osjećate, da svakog dana nađete jedan mali razlog. Ne mora to veliki da bude, ne moraju to da budu ne znam kakve epohalne stvari. Jedan mali razlog zbog koga ćete taj dan imati razlog da budete radosni. I potrudit ću se svim svojim znanjem i umećem, to je evo neka sad bude moj zadatak, da vam u tome pomognem. Zaista lepo, eto, pričamo sve vreme o osjećanjima, sada ste ih i pokazali ovako i to nije, često pominjemo to, pa neki možda i zloupotrebljavaju pa kažu nije sramota plakati, nije, a zapravo možda mnogi tako i ne misle, ali to je nekako popularno reći, jel tako? Ali zapravo, jel zaista te suze čiste dušu? Suze su lekovite, što bi rekla Mira Boba, suze su sasvim okej. Zaista ja mislim da kada su one iskrene, teško da možete da plačete kada nemate to saosećanje i kada vas duša ne boli ili kada ne osjećate tuđu bol. Jer ono što je pričao i Nikola Tesla, mi smo svi jedno. Mi svi imamo jednu dušu iz koje potiču neke male duše, naše, da kažemo iste neke božanske duše. I ono što je jako bitno jeste da sebe doživimo delom celine, delom svoje porodice, delom svoje ulice, delom svog društva u kojoj živimo, države, Evrope, sveta. Dakle, mi smo i građani sveta i planete uopšte, jer mi vrlo često sebe doživljamo kao odbačene, mi žene. Ako nismo voljene od jednog čoveka, mi mislimo da nas niko ne žele, da nikome ne pripadamo, da je sve gotovo. E, to je jako bitno da razvijemo taj osjećaj pripadnosti, socijalnih mreža, znači mreža sa drugim ljudima. Ako nas ne voli on, voli nas mnogo drugih ljudi, i žene i muškaraca, da razvijemo dobre odnose sa ljudima s kojima ćemo dobijati tu lepu emociju. E, to je važno. I onda ćemo biti zdravi. Jer ako fokus svoje pažnje usmerimo samo na one koji nas ne vole, ne žele, mi uporno hoćemo i trudimo se da nas baš oni zavole, mi ćemo čitav život uzaludno živeti. Naš život će izgubiti smisao. I jako je bitno da osobe koje imaju bilo koju vrstu nezdravosti, da kažem, u svom organizmu, da budu uključene, integrisane u određene aktivnosti, da se uključe u, primjera radi, ako mogu, ako im zdravlje dozvolja, planinarsko društvo, ono društvo za tkanje, heklanje, za pevanje. Ja preporučujem svima da pevaju.
Znači, u okviru neke su ima dosta penzionerskih različitih društva. Zbog čega? Ne zato što sam ja tako genijalna pa sam se setila pevanja, nego zato što se, to je jedan od najkreativnijih, da slikaju, jedan od najkreativnijih procesa koji mobiliše ta pozitivna vibracija, zvučna strujanja koja direktno utiču na naš mozak da se dobro osjećamo. Da li umete da... To nije bitno. Niko od nas ne ide da se takmiči i niko od nas ne ide u Bečku filharmoniju, niti na Milansku skalu, znate, prosto, niti na San Remo. Zbog sebe, zbog svoje duše, prosto da se izraze te emocije koje su ostale duboko skrivene i potisnute unutar nas samih. Marice, mnogo hvala, zaista, na izdvojenom vremenu, eto, 60 minuta je, verovali ili ne, prošlo tačnije 55. Eto, neka poruka bude da ne treba da krijemo naše osjećanja, da treba da pevamo i da čitamo mod želje i pratimo unutrašnji neki osjećaj. I vas da gledaju, jer zahvaljujući vama mi smo uspjeli prosto, evo, da prenesemo ove emocije koje su zaista vidjeli, ste bile iskrene. To samo govori da ne pričamo prazne priče, nego da zaista živimo ono što pričamo. Hvala vam u ime svih gledalaca koji se možda nisu javili u ovom trenutku, a ipak su primili to k znanju. Ja moram da nastavim dalje, a vi ćete ostati sa mnom dok najavim ono što sledi. U nastavku emisije pregled najvažnijih vesti iz zemlje i sveta, onda će mi se pridružiti gospodin Ivan Simić, advokat. Ostanite uz program naše Balkan televizije, vidimo se vrlo brzo.